svest se budi, slobodu nudi, svuda, svuda mi stižemo, sve zajedno možemo, kad tama je zlu, nemamo kru, nemamo kru, nama je ljudba za sve. Radite sjajan posao, prijatelji, i trebalo bi da se osjećate počastovano. Vodite regionalnog inspektora Džibral armije u Kraljevstvo Džibral. Ne molim vas, zahvalite mi kasnije. O, čoveče, ovaj starac nikada ne prekida sa pričom. Čoveče, pa šta i da čuje? On me ubedljivo najviše nervira od svih ljudi koje sam ikada upoznao. Stvarno je jako bučen. Pitam se zašto ga Cole pušta da putuje sa nama. Nema nikakvog smisla. Mora da ima neki razlog. Mislim, obično ga ima, iako nam ne kaže uvek koji je. Ti, dečko! Baš sam ogladneo! Napravi mi neki ručak na brzinu odmah! Baš mi se jede sabljarka na žaru! A gde misliš tačno da ti nađem tako nešto, pametnjakoviću? Znači, slabo stojimo sa zalihama, a? Onda mi napravi sendvič sa paradajzom i neki sok. Počni, čekam! A, jesi li gluv? Nemamo ništa za jelo! O, gledajte! To je selo, Maro! Sjajno. Rano je, ali hajde da iznemimo sobe za ovu noć. Zaboravi, nastavi dalje. Ja imam dužnost i ne mogu da gubim vreme na mestima kao što je ovo. O, stvarno? Pa ako planiraš da nastaviš da putuješ sa nama, slušat ćeš moja naređenja. Dobro, ja sam razumna osoba. Uostalom i meni činite uslugu, tako da mogu da priuštim sebi da bude malo popustiv. Do sad nije od kamenčića u cipeli. Nijedno dobro delo ne prolazi nekažnjeno. Tako sam gladan. Sad bi mi baš legao jedan veliki sočni biftek. Ovaj meni, ovo je nemoguće. Nema mesa, nema sabljarke. Eto zašto mrzim provincijalsku hranu. Ima dosta jela za seljake, ali ništa za prefinjen ukus kao što je moj. Jeste li spremni da naručite? Zdravo. Lepo od vas što ste svratili. Kako mogu da vas uslužim danas? Počeću sa koktelom od Račića. Donesi nam svima vodu. I tanjir nekog jela. Pustiću tebe da odlučiš šta. Sjajno. Doneću vam vodu, odmah se vraćam. Zašto idemo u Džibral? Naša misija ne podrazumeva da budemo telohranitelji nekom beskorisnom birokrati. Moram tamo nešto da obavim. Nešto? Da. Ne brini o tome sada, objasniću vam sve kasnije. Stani! Morate da platite račun, gospodine! Ova hrana je precenjena. Mislim da bi trebalo da nam je daš za džabe. U redu? U stvari, možda bi trebalo nama da platiš što jedemo ovde. Ej, ostavite je na miru! Čuli ste me, to joj se ne sviđa, a ni meni. U čemu je tvoj problem, klinac? Ne mešaj se ili ćemo te prebiti. A, tako znači. Budite pažljivi, možda ćete vi biti prebijeni. Šta si rekao? Ajde da se smirimo, narode, bolje da ne preterujemo. Možemo da rešimo ovo kao civilizovani ljudi, nema potrebe za nasiljen. Siguran sam da je ovo samo nesporazum. Ili ovo dovoljno civilizovano za tebe? Uništavam čizme zbog tebe, sad ću morati da kupim nove! Ljudi, prestanite! Jel možemo da se slažemo? Dobro, momci, dosta je bilo. Razumeli smo što imate da kažete. A? Ovaj čovek putuje sa nama za sada. Dakle, ako nastavite da ga napadate, možda ćemo morati da se umešamo. Samo da bi borba bila poštena. Pa, ako tako kažeš... Onda imaš baš jake argumente. Wow! Hvala vam puno, gospođo! I hvala tebi, dragi gospodine! Nema na čemu, stvarno!
Samo nekoliko ogrebotina, ali sam sigurna da je i dalje gladan. Može li sada naša hrana, molim te? O, naravno! Zašto si se uopšte mešao? Opasno je. To što znaš da prizoveš svoju senku, ne znači da umeš da je kontrolišeš kako treba. Ućuti! Ti si kukavica, uplašio si se da uradiš bilo šta! Šta? Ućuti, bolje se učuje! Dolazim, gospodine! Raščistimo nešto. Bolji sam borac od tebe bilo kog dana u mesecu. Stvarno? A koji bi to tačno dan bio? 38. oktobra? Svi znaju da postoji samo 31 dan u oktobru. To je baš prijalo. Bolji ručak nisam pojao mesecima. Dobro onda, mislim da je vreme da krenemo. Možete li da sačekate minut, molim vas? Možemo li nekako da ti pomognemo? Da, moje ime je Buket. Htela sam da vam se svima puno zahvalim što ste me spasili malopre. I, želela bih da uradim nešto da pokažem svoju zahvalnost. Nadam se da me razumete, ali neću se osjećati prijatno dok ne izrazim svoju zahvalnost. Moram da obavim jedan posao, brzo ću se vratiti. Ali ako stvarno želiš da to uradiš... Šu je bio prvi koji se ponudio da ti pomogne. Zato bi on trebalo da odluči o tome šta ćeš uraditi. Šta, ja? Ej, ja sam onaj kog su povredili. Koji je planšu? Pa sad, kako bi bilo... Ja stvarno... Pusti mene da odlučim šta kažeš na veliki poljubac! Kako ti se taj poljubac svideo? Ješ ti to i bolje! Jesi li odlučio? Šta god da uradiš je u redu. Bilo šta zbog čega ćeš se osjećati bolje. Šta kažete na to da vam napravim ukusnu večeru? To je jako lepo od tebe, ali upravo smo jeli. Da. Znam. Zašto nam ne bi pokazala svoje selo? Naravno, bit će mi zadovoljstvo. Ovo je kuća porodice Asimov, a odmah pored nje je kuća porodice Klimt, a ono je park, a na ćošku je poštansko sanduče. To su najzanimljivije stvari u tome selu! Da! Dobro, zaboravi razgledanje. Postoji li neko čisto i jeftino mesto gde bismo mogli da prenoćimo? Čekajte, znam! Evo nas! Hoće li ovo da posluži? Šta je ovo mesto? Velika glinena cev. Ljudi jako često prenoći tu. I besplatno je. Videli smo na hotelu kad smo rekli mesto. Ne mogu da podnesem više njene gluposti. Postoji samo jedan način da se iskupiš. Moraš da mi pustiš da te poljubim ovde i sada. Ti baš tražiš, batine. Ja sam bitna osoba i ovo je gubljenje mog vremena. Možda ne izgleda tako, ali ja sam zauzet. Znaš, stvarno gubimo vreme. Ovaj starac je u pravu. Izvinite. Stvarno je u redu, ne obraći pažnju na njih. Samo su neraspoloženi. Dešava se kad ostariš. Bitno je to da si htjela da uradiš nešto lepo za nas i to se cijeni. Gledaj to ovako. Odložila si svoje obaveze da bi nam pokazala svoje selo. Imala si najbolju nameru i zato se osjećamo kao da si nam se skroz odužila. Sada slobodno nastavi svoj život i ne moraš više da nas pratiš okolo. Bravo! Šta? Ona devojka je čudna. Nije baš najpametnija, zar ne? Nije, ali je imala dobre namere. Jako je lepa! Da me bar pustila da je poljubim! Jel ti razmišljaš ikad o nečemu drugom? Potpuno gubljenje vremena. Bar nećemo morati ponovo da prolazimo kroz to. Zdravo, narode! Razmišljala sam i mislim da sam vam i dalje dužna. Pošto vam se nisam lepo odužila... Donela sam odluku. Posvetit ću se vašoj sreći od danas pa u buduće. Moja sreća bi se naglo povećala jednim poljubcem. Eto ti tvoj poljubac. Znate šta, osjećam da su mi ramena baš napeta. Bili htjela da me malo izlupkaš? Vaša želja je za mene zapovez. Jesi li poludela? Donela sam čaj. Ko je žedan? Ovo ne izgleda dobro. Nikada neće uspeti. Nema šans. Ispekao sam se kao velika sablja. Pa to je bilo za očekivati. Tako mi je žao. Molim vas, gospodine, obrišite se ovim. Šta možeš da očekuješ od obične seljančice? Hej, ovo smrdi. Šta je ovo, prljava krpa za sudove? Dala si mi prljavu krpu za sudove da se obrišem. Žao mi je, uhvatila sam prvu krpu koja mi je pala pod ruku. Razumem. U tom slučaju, vrati je nazad!
Da li ti je neko ikad rekao da si hodajuća katastrofa? S vremena na vreme. Šta sad? Nezgode se dešavaju. Neki ljudi dobijaju šta zaslužuju. Mogu li da dobijem svoj poljubac više? Siguran sam da ti je žao, mlada damo, ali čisto iz razloga svoje lične bezbednosti ne mogu da dozvolim da budeš u mojoj blizini. Smatram da je moj život u opasnosti kad smo u istoj sobi. Zahtevam da si u svakom trenutku najmanje 10 metara od mene shvataš, centimetar bliže i smatraću to objavom rata. Da, gospodine. To je bilo preoštro, starče! Ja nisam starac. I šta je trebalo da uradim? Da čekam da me ubijem? Nisam ljuta! Neću se obeshrabriti zbog jednog starog gunđala! Ne! Pokazat ću im svoju zahvalnost, hteli oni to ili ne! Znam ja nekoliko trikova! Oni misle da sam ja obična konobarica, ali će saznati da sam ja mnogo više od toga! Vreme je da iskoristim nadprirodne moći klana Ra. Sve je spremno, idemo. Oni ne znaju koliko sam ja talentovana. Vreme je da nestanem. Dobro, 1, 2, 3, idemo. Sada kada sam nevidljiva, mogu lakše da im priđem. A onda mogu da saznam koji je najbolji način da im pokažem svoju zahvalnost. Svi su zajedno, što će mi olakšati da otkrijem šta bi ih usrećilo. Ona dama se vratila. Zdravo, Zola. Jesi li našla ono što si tražila? Jesam. Šta se desilo sa zahvalnom devojkom? Pa sad, ujka mrgud je oterao. Mora da sam na nekoga ostavila dobar utisak. Da, pa šteta, bila je tako lepa. Opet jedno te isto. Imao sam pravo to da uradim. Ja sam onaj kojeg je pokušavala da uništi. Niko još nije umro od prljave krpe. Šta se desilo? Čime je pokazala svoju zahvalnost? Pomalo od svačega. Ta devojka je najopasniji protivnik sa kojim sam se ikad susreo. Mislio sam da sam gotov. Strašno. Ma hajde, nije baš pokušavala da te uništi. Znači, okej je da pokuša da me udari čekićem, izgori mi glavu i otruje me. Ma u redu je, nije mislila ništa loše. Ako je vidim, ima da pobegnem pre nego... To će ga naučiti. Nije lepo pričati o nekome dok nije tu. Sada da nađem način da pokažem svoju zahvalnost. Naravno, to bi trebalo da upali. Sada kada imamo malo vremena, kako biste vi narode stvarno hteli da vam ona devojka pokaže zahvalnost, Maro? Jesam ja nešto upravo rekao? Nema potrebe da nam pokazuje zahvalnost. Samo sam uradio ono za što sam mislio da je prava stvar. Mislila sam da je ovaj dečak cool, a ovo to samo potvrđuje. Zola je bila ta koja je stvarno oterala onu dvojicu. Šta to treba da znači? Ne, to ne pomaže. Vas dvojica, odmah prekinite sa svađom, Mezo. Mezo? Nisam to ja rekao. Zašto gledate ovamo? Ništa ja nisam rekao, Maro. Maro. U čemu je problem? Pa, imam neki osjećaj da je neko u blizini, ali ne mogu da ga dohvatim, Maro. To je već olakšanje. Sigurna sam da je ta devojka htjela da vam se oduži i usreći vas, ali nije razumela šta vi želite. U ovom trenutku ne postoji ništa što bi vas usrećilo, osim da budete bolji u borbi. Apsolutno. Tako je. Želim da postanem veliki ratnik. Znači, to je to. Ono što oni zapravo žele je da ih neko izazove na bojnom polju. Hej, Zola, šta kažeš na to da nas izvedeš napolje na borbeni trening? Naravno. Impresivno! Vreme je da krenemo. Šta je ovo? Grupa putnika prelazi preko moje zemlje. Ako hoćete da prođete, morat ćete da prihvatite moj izazov. Šta je to? Nije senka, Maro!
Pa šta god dajem, moramo da ga pobedimo. Slažemo se oko toga. Stvarno ste hrabri što se suočavate sa mnom, ne dozvoljavajući da vas obuzme strah. Ali budite upozoreni, mladi ratnici. Vaša hrabrost se ne može uporediti sa mojom snagom. To ne znači ništa. Pobeđivao sam veće čudovište od tebe. Mnogo smo snažniji nego što ti misliš. Mano! Šta se događa? Da li si me samo zbog ovoga prizvao, dečače? Imam pametnijeg posla. Ajde, šta ste vas trojica? Kukavice? Imamo protivnika, borite se! Malo si požurio. Nisam još odlučio da li ću te prihvatiti ili ne. O, jel tako? Onda prihvati ovo! Okej, ovo ne ide kao što si očekivala. Mnogo su jači nego što si mislila. Nikada ne bih primetila zašto mi to govoriš. Da, ali mislim da smo zagrizli više nego što možemo da progutamo. I predlažem ti da razmisliš o povlačenju. Ne želim da budem mleveno meso. Jesi li završila priču sama sa sobom, zveri? Ovo je privatan razgovor, a sada... Mislimo da su vi momci stekli pogrešan utisak o nama kad smo vas zaustavili. Rekli smo da ako hoćete da prođete, morate da prihvatite izazov. Niko nije pomenuo nikakvu borbu. Pokušavaju da se izvuku! Pazite se, možda je neki trik! Znamo šta smo čuli! Nema nikakvog nesporazuma! O ne! Sada ne možemo da se izvučemo! Držite ih! To je bolelo. Uket, ti si prizvala ovo čudo. To je senka. Zbunjena sam. Šta se ovdje tačno dešava? Buket je jako uznemirena. Objasnit ću umjesto nje, ako se slažete. Prvo, moje ime je Nilski konj, ali to je dosta dugačko, pa me Buket zove jednostavno Hipo. Zdravo! Drago mi je što smo se upoznali. Da pređem odmah na objašnjenje. Jednostavno, Buket vam duguje veliku zahvalnost. I dalje se tako osjeća? Kao što znate, ona je htjela da vam se zahvali zato što ste spasli od onih ljudi u restoranu. I iz onoga što sam ja razumeo, vi ste rekli da hoćete da izađete napolje i da poboljšate svoje ratničke veštine. Da malo bolje razmislim? Moguće da smo to rekli. Ali kako je mogla da zna o čemu smo pričali? O, to je lako. Ona je član Ra klana. Može da postane nevidljiva, Buket! To znači... Da bih mogao da imam nevidljivu devojku! Ona je tako slatko malo stvorenje. Kada je čula da dolazite ovde da trenirate, mislila je da bi mogla da vam se oduži tako što bi testirala vaše vištine. Naš plan je bio da se lagano sukobimo, ali vi ste nas iznenadili. Niste znali da i vaši protivnici imaju senke, zar ne? Mislili smo da ste obična grupa dece, to je sve. Ja nisam baš neki ratnik, nikada nisam ni bio, ali imam moć da menjam oblik. Pa da, možda biste voljeli da vam pokažem. Mogu da postanem šta god poželim. Rekao sam vam da je ta devojka opasna, ne može joj se verovati. Treba da smislimo način da se otarasimo ako mene pitate. Ali samo sam htjela da budemo prijatelji. Ja ću da ti budem prijatelj. Mi jesmo tvoji prijatelji. Cenimo to što želiš da nam se odužiš. Sada smo kvit. Prihvatamo tvoj gest. I zahvaljujemo ti se na njemu. Šta? Rekli ste, otpuštena? Tako je, otpuštena. Gotovo. Ne radiš više ovde. Ćao, slobodna si. Čoveče,
Da li biste mi samo rekli zašto? Da, vidimo! Verovatno ima neke veze sa tim što si otišla sa posla i nestala na ceo dan! Da bi zadržala posao, obično moraš da budeš tu i da radiš, jel' tako? Pa da, ali... Tako je! Doviđenja! Žao mi je, Buket! Samo sam htela da uradim nešto dobro i zbog toga se desilo nešto loše. Uopšte nije pošteno. Oh, imala si najbolju nameru. Ovaj, Šu? Da? Misliš da bi možda ti i tvoji prijatelji mogli da mi nađete neko drugo mesto da radim? Jedina stvar koju ona sada radi je da stvara nevolje. Možda biste vi mogli da me unajmite, zar vam ne treba kuvar ili tako nešto? Znam gomilu recepata, mislim da bi vam se svidelo moje kuvanje. A da me primite na probu na nedelju dana. Svi ćemo završiti u bolnici od spavanja hranoska dana. Šta misliš? Najlepše te molim. Čoveče, ja stvarno nisam. Koji je plan, Zola? Pa, Šu je odgovoran za sve što je u vezi ove devojke. Neka uradi šta god misli da je potrebno. Dobro onda, doneću zrelu odluku. Od danas možeš da budeš... Da? Mogu da budem šta? Misliš da sam lud? Bežite, narode! Šta to radite? Čekajte sekundu! Ne možete jednostavno da pobegnete! Jej, mislite da ću odustati? Jureću vas na kraj sveta ako treba! Požuri, sustiže nas! Zvali ste me. Odazivam se vašem pozivu, Lorde Nene. Kako mogu da vas služim? Sledeći put u plavom zmaju. Želim da uništiš one dosadne gospodare senki koji nam zadaju probleme. Wow, to veliko čudo je Džibral zaman. Građani su trenutno veoma uznemireni. Moguće je da imamo duhove. U ovom mestu stvarno ima duhova. Morat ćemo da patroliramo gradom dok ne nađemo onoga ko ovo radi. Našli smo.